Vodi se neka polemika i kod nas, da li treba, na primjer, vojska da bude obavezna ili ne. Da li ljudi koji se, na primjer, prosto plaše, da li oni treba da idu u vojsku? Mi vidimo po Svetom pismu da u vojsku se ide dobrovoljno. Znači da čovjek koji se plaši ne treba da seje strah među, da kažemo, saborcima. Šta vi mislite o tome? Kako bi moglo da se to kod nas reorganizuje i da li mislite da to što se neki ljudi zalažu, a pogotovo iz patriotskih blokova, da svi moraju da služe u vojsku, da je to dobra ideja ili ne? Pa kako ste i vi ovo lepo uveli u ovu priču, i Hristos je pod svoj barjak uvek primao samo dobrovoljci. Da, ja sam za to da se vojska vrati. Jednostavno, pre svega zbog dece, zbog omladine koje dolaze posle nas. Pre svega što smo mi neka poslednja generacija koja još uvek nešto zna o toj puški i o odbrani svoje otadžbine. Ako bi nešto mogao i da utiče na bilo koga i da uradim, jeste da se vojska vrati u Srbiji. Pre svega, kažem, zbog dece, zbog našeg naroda.